Pozdrav ljudi, Goran PC ovdje i dobrodošli na novi kanal na YouTube-u. Znači, ovo nije nikakav tutorial, ovo je samo intro o mome kanalu što vas sve čeka i traće neki 5 minuta. Znači, evo da počnemo. Dobio sam ovo ime, ne znam kako sam dobio ovo ime, ali eto, svidilo mi se, sam smišljao ime za YouTube kanal i svidilo mi se, znači Goran PC tutorial. Prije sam, imao sam kanal isto 60 subova i to sam skupio neki tjedan, 2 dana, ali to nije niš bilo aktivno i odlučio sam pokloniti taj kanal jednom liku i napravio sam novi. Znači što vas evo da se upoznamo. Ja sam Goran Đurđević, dolazim iz Hrvatske, šta još, da, imam 14 godina, 2000. godište, mislim da još nije niš bitno, ako zanima pitajte me na Faceu. Znači što vas čeka na mom kanalu? Na mom kanalu vas čekaju samo razni tutoriali o svemu. Kako napraviti ovo, kako ubrzati ono, kako skinuti ovo, kako pokrenuti ono, i tako dalje. Znači, ispričavam se zbog toga, nešto je se mikrofon isključio. Znači što sam rekao, znači bit će razni tutoriali i ako vas zanima, subscribe se na moj kanal. Znači svaki dan, skoro svaki dan, možda nekad neće biti, znači ono, moram učiti za školu, ali nema veze sad. Moj kanal malo drugačiji od ovih profesionalnih kanala, ali ja ne želim biti profesionalan. Meni je cilj, eto, da dođem do 200 subscribera. Evo, na primjer, do 500 subscribera mi je cilj da dođem. I da, neću nikad staviti nikakav intro na kanal, nemam pojma zašto. I sad ja sam, evo, kao što vidite, snimam Bandicam neregistriran. Mogao sam krakovat full verziju, ali eto, zato što snimam samo tutoriale i neće biti više od 10 minuta, pa mi ni ne treba. Znači mogao sam jednostavno skinit i Fraps i snimat sa time ili ne znam sad neke programe, Hypercam i te sranje. Znači mogao sam i sa time snimat, ali eto, meni je ovo najbolji program jer se po meni na ovom programu se video na YouTube najbrže uploada. To je to, šta još da kažem, ne znam, evo šta da kažem, pauzirao se da se sjetim, ali nema veze, ukratko, znači rekao sam vam, ako vas nešto zanima, javite se na Facebooku, bit će linkovi u deskripciji. To je to, znači što će biti još na kanalu. Znači na kanalu će biti live, znači uživo, ali to će tek biti kad dođem do 70, ajmo reći, subscribera, pa ću snimiti jedan live, zezat ćemo se, upoznat ćemo se i tako to. Biće i odgovarat ću na pitanja, ali tek sada će biti tutoriali da ja dođem, na primjer, do, eto, ajmo reći 100 subscribera. Kad dođem do 100 subscribera, onda očekujte i live i odgovore na pitanja i zezanje na omegle i tako to. Što sam još htio reći? Ništa, to bi bilo to, ljudi, evo, kao što sam rekao, 5 minuta će trajati. Znači gledajte moje tutoriale, subscribe se na kanal
i pozdrav do sljedećeg tutoriala. Bio ovo Goran PC i ja odobravam ovu poruku.